Igramo se žmurke. Hajde, Zekane. Napuniš sudoperu. To stvarno lako je. Opereš. Ispereš. Pa ih poslažeš. Ponovo? Da. Napuniš sudoperu. To stvarno lako je. Opereš. Otvorit ću. Pa ih poslažeš. Gotovo. Ko je? Napuniš sudoperu. Ko je zvonio? Žbun. Žbun? Sigurno nije hteo da uđe na ručak. Ne, ne bih rekla, Zekane. Ja ću. Zdravo. O, ti si. Šta radite? Zekan je pomislio da si žbun. Da li znate gde je Bane? Igrali smo se žmurke i Baneta nigde nema. Bane se sakrije tamo gde niko ne može da ga nađe. Treba će vam naša pomoć. Da, možda se sakrije u onom žbunu. Da li si sigurna da znaš šta radiš, Plavka? Veruj mi, Ostoja. Moje magične moći su sada najjače. Zdravo, Plavka. Zdravo, Ostoja. Znate li gde je Bane? Šš, sada se bavim mnogo važnim stvarima. Želim da Ostoja nestane. Od drveta do grančice neka Ostoja nestane. Pa, jesam li nevidljiv? Pa, ne. Pa zar baš ni malo? Ne, oprosti. Magija je oslabila. Mislim da stari Ostoja nikako ne može da nestane. Ostoja, zbog čega želiš da budeš nevidljiv? O, mislite da sam poblesavio? Ne mislimo. Zar ne, Zekane? Ostoja, ti si svakako poseban. Ali nikako nisi blesav. Pa, voleo bih da mogu da trčim, da se igram igara poput vas. Hteo sam da vam se pridružim, da se igramo žmurke, da mogu da se sakrijem kao i vi. Svakako da i ti možeš da igraš žmurke. Ne brini, Ostoja, pomoći ćemo ti. Hoćete li? Prepusti to nama, Ostoja. Ali kako hrast može da se sakrije? To još nisam smislila. Ha, nikada me neće naći. Čak ni uz pomoć Ruže i Zekana. Ha? Kuda li su nestali? Tako je, Zekane. Na posao. Pa, šta oni to tačno prave? Prave masku. Sjajno. A šta? Šta je to maska? Nešto što staviš da bi izgledala drugačije. I niko ne može da zna ko si. Ružo, možda je onaj žbun bio maska. Mislim da se neko maskira u žbun. Zekane, hoćeš li da prestaneš da pričaš o tom žbunu? U redu, Ostoja. Hajde da stavimo masku. Gotovo. Pa? Kako izgledam? Sjajno! Boja baš pristaje tvom karakteru. Savršena maska. Wow! Šta ti se dogodilo, Ostoja? Ne, pa kako si me prepoznala? Nema mnogo drveća na ovom brdašcetu. Ne mogu da se sakrijem kad sam na brdašcetu gde svi mogu da me vide. Ostoja! Brdašce je prelepo, a pogled kao iz bajke. Ali na brdašce tu me svi vide, ne želim to. Voleo bih da se preselim na neko drugo mesto. Koje mesto? Na igralište. Hajde, drugari, preselit ćemo Ostoju na igralište. A ja ću u to da umešam malo svoje magije. Dragi drugari, Plavka vam veli, sada našeg Ostoju preseli!
Vuci! Vuci! Baš je dosadno ovo sakrivanje. Ne volim da budem sam. Zdravo, Plavka. Nimalo se ne mrda. O, Ostoja, nismo uspeli. Žao mi je. Nema veze. Staro drvo poput mene i treba da ostane na brdašcetu, a ne da bude na igralištu i da se igra žmurke sa svojim malim drugarima. Siroti Ostoja. Ružo, pomozi mi s Vešom. Kad bih našla način da mu pomognem. Ružo! Ružo! Zekane, maskirao si se u duha. Ne! Pomozi mi! Zekane, upravo sam došla na sjajnu ideju. Hajdemo! Kuda idemo? Ružo? Idemo da sakrijemo hrast. Ovo će Benze ću sigurno ponovo da operem. Medonjo, treba nam tvoja pomoć. Šte? Ko? Da. Uzmi ovo. A sad, gde je Plavka? Plavka! Evo me! Uhvati čaršav. Zašto? Zato što ćeš da nam pomogneš da sakrijemo Ostoju. Zaista, uspećete da me sakrijete. Hajde, oblačići! Pomozite nam! Golica me! Pa, uspeli smo! Šta je to? Gde je Ostoja? Vidi! Ružo, špun, ide pravo ka nama. Prekini da pričaš o tom... Žbunu? Ko bi to mogao da bude? Hajde, sakrićemo se. Dosta mi je ovoga. Evo me, pobedio sam. Gde ste? Ostoja? Nestao je! Ostoja! Gde si? Ostoja? Evo me, blesavi dečače! To je najbolje mesto za sakrivanje od svih mesta na čitavom svetu! Hvala ti na svemu, Ružo! Hvala, drugari! Drugari, ovo liči na igralište, na ogromno igralište. U pravu si. A šta se radi na igralištu? Igranje! Bravo, ura! Vidimo! Ružo, kada bi ti bila nevidljiva... Da? Pa, stalno bi morala da govoriš ovde sam ili pazi da me ne zgaziš, zar ne? Da, i ne možeš da se fotografišeš zato što si nevidljiv. Hej, Zekane, znam kako možemo da budemo nevidljivi. Ružo, šta, misliš potpuno nevidljivi? Da, evo vidi. Plašim se. Hajde, samo malo. U redu, samo malo. Nevidljivi smo. Laku noć, Zekane. Pametnice. Laku noć, Ružo.
džinovski super doručak. Zdravo, Medonjo. Zdravo, drugari. Tvoja korpa je prepuna, Medonjo. Šta imaš unutra? To su moje namirnice. O čemu govoriš? Namirnice. Nameravam da sutra napravim bogat i obilan doručak. Kakav je to obilan doručak? Pravit ću palačinke. Biće i supice, jaja, pahuljica, kroasana, sira, krofnica, kobasic. Šta poželite? Njama! Ja sigurno dolazim na taj doručak. Zašto ne bi spavao kod mene? Tako ćeš ujutru odmah moći da jedeš ukusan doručak. Wow, njama! Mogu li da idem, Ružo? Molim te. Naravno da možeš, Zekane. Čekaj mene. Spreman sam, Medonjo. Hajdemo. Zdravo, Ružo. Zdravo, Zekane. Lep provod. Oh, nikada nisam spavala sama kod kuće. Šta da radim? Oh, Ostoja će znati. Zdravo, Ružo. Zdravo, Ružo. Hoćete li ti, Zekan, da se provozate? Ne, hvala. Ja idem da posetim Ostoju, a Zekan noća spava kod Medonje da bi ujutru jeo njegov obilni doručak. Oh, vidimo se. Sviđa mi se taj obilni doručak. I mi ćemo da imamo takav. Naš će da se zove Banetov džinovski ukusni doručak. O, njama, jedva čekam. Misliš da je Ruža dobro? Da, ma ne brini. I Ruža će doći na moj džinovski ukusni doručak. Hajdemo, idemo u kupovinu. Drago mi je da će Zekan da se zabavi, ali mnogo će da mi nedostaje. Sigurno ima mnogo stvari koje možeš i bez njega. Mogla bih recimo da slikam, ili da zalivam cveće, ili da u miru čitam knjigu bez prekidanja. Nije strašno što sam sama. Ne treba da sam... Oh, ja ću da ti dođem. Lepo od tebe, Plavka. Oh, ne treba da se zahvaljuješ. Oh, provešćemo divno veče samo za devojčice. A naš doručak će da bude mnogo bolje od Medonjinog. Hajde da se igramo, Bane. Zar to nije naš činovski doručak? Da, ali... Samo bih malo da prezalogajim. Pogladneo sam od onolike kupovine. Vreme je za spavanjac. Ne, još nije vreme za pranje zuba. Ja uvek u ovo vreme perem svoje zube. U redu, ali pre spavanja Ruža i ja radimo i druge stvari. O, a šta to? Možemo li sada u krevet, Zekane? He, uskoro! Gde ću ja noću da spavam? U Zekanovoj ljuljašci. Topla je i udobna. Ne mogu u tome da spavam. Treba mi udobno gnezdašce. O, mogla bih da napravim gnezdo. Ako bi ti pridržala ovo... I onda ja uradim nekako ovako. Ups. Ne spavati se. Ne mogu. Neobično mi je bez Ruže. Ja brojim zvezde kad ne mogu da spavam. Znaš li imena zvezda? Imaju imena. Da. Vidiš li onaj skup zvezda? Sazvežđe Veliki medved. Wow, pa to si ti. A sazvežđe Veliki zec? Pitam se šta Zekan radi upravo sada. Možda je i njemu teško da zaspi.
Oj, dalje ne mogu da zaspim. Probaj da brojiš zvezde. 1, 2, 3, 4, 5. Ups, promašio sam. 1, 2, 3, 4, 5. Ona je prelepa. O, zabrojao sam se. 1, 2, 3. Plavka, spavaš li? Plavka? Oprosti, Plavka. Nisam htjela da te probudim. Zekan to stalno radi. Oh, nedostaje mi. Ponekad se naljutim na njega jer je tako glasan i neuredan. Ali znaš šta? I to mi nedostaje. Baš lepo, Ružo. O, Zeko, kakva noć. Kako si ti spavao, Zekane? Mislim da nisam. Da li je sada vreme za naš obilni doručak? Ne još. Vreme je za jutarnju šetnju. Savršen početak savršenog dana. Hajde, idemo, drugar. Žao mi je što nisi spavala, Plavka. U redu je, Ružo. Znam tačno šta će opet da nas razonodi. Zaista? Odmah se vraćam. Da li idemo do Ruže? Ali šta je s našim mobilnim doručkom? Ima dovoljno vremena za doručak. Idem do Medonje, dovešću Zeka na Ruži. I onda ću konačno da se naspavam. To je to. Panetov super obilni doručak. Da, žao mi je. Uzeo sam da prezalogajim, a pojeo sam sve namirnice. Oprosti, Stano. O, u redu je. Još sam gladan. Znam. Idemo do Medonje. Sigurno ima hrane i za nas. Juhu! Medonjo! Zekane! O, gde li su? Zdravo, Medonjo. Došli smo na doručak. Plavka, gde je Medonja? Nestao je. A i Zekan je nestao. Idemo do Ruže. Ona uvek ima rešenje. Ružo! Ružo? Nema ni nje. Ne brini, Zekane. Naći ćemo je. Medonjo, kud li je nestala? Zekane, Medonjo, našli smo vas. Ali, gde je Ruža? Ruža! O, Zekane, toliko si mi nedostajao da nisam oka sklopila. I ti meni, Ruža. Brala sam jabuke za tvoju dobrodošlicu. Praviću medinu pitu od jabuka sa cimetom. Njama! Hoćemo li konačno da se naspavamo? Nadam se. Svi spavaju. Da, izgleda da nema ništa od onog obilnog niti džinovskog doručka. Osim... Ne, uspavao sam se. Uspavao za šta? Vreme je za obilan džinovski doručak. Ovo je najbolji obilni džinovski doručak na svetu. Hurra! Naš obilni džinovski doručak je bio toliko ukusan, a svakako je lepše jesti u tvom društvu, Ružo. O, hvala ti, Zekane. Nedostajao si mi. Dakle, mislim da ovo treba proslaviti uz fantastičan ručak, spektakularnu užinu i najukusniju večeru na čitavom svetu. Šta kažeš? O, Zekane.